Da li znate ko je John Galt? Verujući po pretečku snagu filozofije, o kojoj se kod nas ne zna gotovo ništa, ponudili smo mladim ljudima prvu školu objektivizma. U 7 živih i jednoj online sesiji razgovarali smo o tome kako izgleda svet iz perspektive filozofije zasnovane na razumu, sporili njene postavke, opravdavali njena načela. Ali najvažnije od svega, pokušali smo naše polaznike da podstaknemo da ličnu sreću ostvare mirnim sredstvima, vođeni sopstvenim interesima i radeći svoje poslove najbolje što mogu. Pokušali smo da im prenesemo ideju da za postizanje te sreće nije odgovora nikom, do njih samih. Romani Ayn Rand su bestselleri, a njeni junaci filozofije objektivizma inspiracija nekim od najuspešnijih ljudi na svetu. Istovremeno, objektivizam je bio žestoko osporavan, zbog čega je ovaj program za nas bio ekstremno izazovan. Kako sama Rand kaže, kroz vekove su postojali ljudi koji su prvi gazili nove puteve, naoružani ničim drugim osim sopstvenom vizijom. To su ljudi koji ulažu u sebe, time gradeći svet u kome živimo. Za nas je to polaznici ove škole. Svaki učenik.